te pogledam, prolaze vekovi. Gordana Lazarević i trio Zorana Stojanovića sinoć su na letnoj pozornici održali koncert na kojem su izveli neke od najvećih Gordaninih hitova u novom Zoranovom aranžmanu, kao i obrade poznatih stranih pesama koje su deo njihovog zajedničkog projekta. Projekat u ovom trenutku ima 4 ove člana, znači Goca i trio Zorana Stojanovića, kako Goca rekla. Obukli smo neke Gocine stare pesme, novo ruho, ali smo uradili nešto novo, nešto što Goca nikad nije dosad pevala. To su pesme na španskom, na portugalskom, brazilski, portugalski, ruski, turski. Tako da smo napravili jedan potpuno novi zvuk, nešto što još publika nije imala priliku da čuje u repertoaru Goce Lazarević u celini. Bezvremenske pesme su obukli u novo ruho, kaže Gordana. Mi smo tek mladi u povoju, tek smo počeli da radimo na ovaj način i jako se radujemo. Ovo je postalo čisto radost iz entuzijazma, jer ono sve drugo znam. Znate, kad nešto kaže znam da vozim bicikla, sad hoću da vozim avion, kamion ili nešto drugo. E sad, to je to, prelaženje na drugi kolosek i mi smo zaista srećni što udružena sa mladim snagama, dobijam njihovu energiju i radost mladosti, a oni, valjda moje iskustvo, svi zajedno uživamo u tome što radimo. Porque sé que de este golpe ya no voy a levantarme. Voy a morirme de amor. Za nekoliko pesama u novim aranžmanima urađeni su i video spotovi koje je u okviru Zahar produkcije režirao Miloš Popović, sin Gordane Lazarević i kompozitora Milutina Popovića Zahara. Prvo je snimljen Vidovdan. Zatim je ekranizovana i pesma Opasne sitnice nedavno, kao i španska pesma Pa todo el año. Za sada imamo to iz ovog programa. Pričamo samo o ovom muzičkom opusu koji sada radimo. A Žute dunje se montiraju, ja mislim. Jeste, montiraju se Žute dunje. Muziku kojom su se predstavili banjskoj publici, Gordana Lazarević i trio Zorana Stojanovića, u kojem je i bračni par Jelena i Nenad Ljubenović, promovisat će i u drugim gradovima. Idemo ka tome da ta muzika zaživi ne samo u Srbiji, nego van granica naše zemlje, dokle god to bude dosezalo. Malo nas je sprečila situacija u kojoj nije moglo da se putuje, ali mi smo uradili, da kažem, mi se širimo program, ali već imamo program za koncerte, imamo neke ponude i zakazane ta neka fina druženja, gostovanja, promocije i tako dalje, a nadamo se od jeseni da ćemo da putujemo. Pošto je repertoar potpuno dobio neke druge razmere i plus to što je Goca jedan tradicionalni narodni pevač, a to je sve ono što je neka moja ideja da tu našu muziku promovišemo u inostranstvu, tako da taj projekat ja vidim više možda na nekom koloseku van Srbije u ovom trenutku nego u Srbiji. Gordana ovog puta nije imala vremena i za uživanje u banji, u koju se kaže uvek rado vraća. Noćas moram da se vratim kući, ali svejedno, želim svim turistima iz celog sveta, znam da ljudi koji žive negde po celom svetu dolaze rado ovde leti, da uživaju u ovoj divnoj banji, u gostoprimstvu, u toj čarobnoj vodi i, Boga mi, u sve višem komforu koji stvara Vrnjačka banja u smislu kategorizacije. Raznovrsni repertoar Gordane Lazarević i trija Zorana Stojanovića od Vidovdana do Fado muzike pomirio je različite ukuse publike na letnoj pozornici koja je aplauzom i pevanjem podržala njihov zajednički projekat. Ay, nada más. Oh, sí.